Ponovo se družimo ovde sa građanima grada Leskovca. Naravno i dalje smo u krugu fabrike Nevena Leskovac, koji je sponsor i domaćin današnje emisije s one strane duge. Odavde iz Leskovca, iz kruga fabrike. I evo Leskovčanke Vlade. Sunce, pošto sam obazirio ovo, vidi kako igre idu, 3-0 za devojčice. Sunce malo. Kako se zoveš? Pićalović Sloboda. Kako? Pićalović Sloboda. Sloboda? Sloboda narodu, to je ono, jel? Ne, ne, samo da znam ono. Kaži mi koliko imaš godina. Sad će 9. 9? 9? Pa kad poziš u školu? Pa sada u sedam. A što nisi pošla sa 7 godina? Pa jesam. A znači kriješ godine, lažiš. Ne krijem. Ne kriješ, ali ima nešto što kriješ? Nema. Juuu, kaže nema, pa si nema. Pa nismo mi naivni, pe. Čekaj, sad će, evo, mašemo. Samo da završimo ovde, pazi ovo. Da li si spremna može biti za jedno pitanje? Jesam. Hajde, mi će da te nađemo, ona će da odgovori. Tiči ti sad. Da li si se može biti za ljubišk? Jesam. Hajde, molim se, jedan aplauz. A je li to možda, moram da ti pitam, da li to uzvraćate ljubav? Pa jesam. Baš je stalo, jel da? Dobro, evo jedan aplauz za uzvraćenu ljubav naše drage drugarice iz Leskovca. A sad ti meni kaži ovako, nisi zaboravila igračke, nisi zaboravila školsku torbu, a jesi zaboravila sapun, četkicu za zube, pastu za zube, ni to nisi zaboravila. E ček sad, mi ćemo da te podsjetimo ovako. Podsjetit ćemo te sa jednom igračkom, a podsjetimo i sa delom, dakle, asortimana fabrike Nevena Leskovac. Pa ovako, dođe do mene i izaberi igračku koju god hoćeš. Jaaa. Se sviđa? Sviđa se. A kaži mi, koliko ti se sviđa? Puno. Kako ćeš da je zoveš? Ne znam, vidit ću. A vidi ova loptica ko duga izgleda, viš boje ova. Da. Razmisli o tome, hoćeš? Hoću. Pozdrav i simpatiju. Ćao. Ćao. Eto, tako smo popričali, ali idemo dalje da razgovaramo, da pričamo. E sad samo ovako, da bi radili, znaš, mora ovako malo da se povučete u rikverac. U rikverac. I ja moram da kažem ovako, da sam ja izuzetno iznenađen posjetom. Očekivao sam naravno da ćete doći, ali ne u ovolikom broju.